Dobar dan, dragi ljudi. Evo nas u novom vlogu koji ću nadam se danas objaviti. Danas je 24.4. Prvi dan je Ramazana. Ja sam jutros u negdje pola četiri zapostio, tako da, evo istina je, ja imam sam sekundu. Zvala me prijateljica i to ću vam reći kojim povodom. Zaposlio sam, pođeo vam reći u pola četiri. Ipak sam, iako sam mislio da neću jesti, joj, ako on tam gladan sam, pa moram jest malo. I dobro što sam jeo, sad nisam ni gladan, niti bilo što slično. Ako se neko pita, jeo sam jutros, ispekao sam u ovoj friterici koju smo napravili, koju smo kupili, ispekao sam sebi kobasicu i onda sam pojeo pored toga voća i bilo mi je super, super, super. Ustao sam oko 10-11, nisam siguran tačno, sada je 2 sata. Bio sam napolju završavao posle koje sam imao neke administrativne i evo, zbog toga me izvala jednim dijelom ta prijateljica. Ja imam divne prijatelje, skupili smo svi koliko smo mogli i šaljemo za ženu iz Zenice koja je trenutno kod majke u Busovači. Poslaćemo određenu svotu novca i ja ovo ne govorim da bi se ja bilo što uzdigao, mene treba uopšte takav vid promocije. Ja govorim to u smislu da ukoliko imate nekoga u svojoj okolini ili znate nekoga da je u teškoj situaciji, pomozite mu. Vaše nešto minimalno neko vam može značiti puno. Tako da ne mora uopšte biti novčana situacija, nego moguće neka fizička pomoć ili nešto, šta god, pomozite. Ljepše ćete se osjećati, posebno u ovo vrijeme Ramazana. Ja ću vas kroz ovaj dan provesti kroz ono što ja radim. Kroz jedan tipični dan za mene. Ramazanski, možda i netipičan, ne znam kakav će biti dan, ali evo, ja sam završio to što sam imao napolje, došao sam kući, imam sad posla, pa odo po Amiru da uzmemo neku saksiju, Amira hoće, pa ću vam snimati to i onda ću vam pokazati kako pravimo iftar i that's actually it. Šalim vam svima veliki pozdrav i javljamo se sam se fokusira, da, brzo. Ljudi! Evo me, došao sam po Amiru. Hoću da ode kupiti neku saksiju koju je juče kupila pa je pukla. Tako da, zato. Vidite li zbog čega ona mene, kao što bi neki rekli, matletira. Ali da, hajde. Jao, što se zabundala. Ej, u jakni. Strašno. Eto, sad ćemo vam se javiti. Rukavice su tu. Maska je tu. Ovaj čovjek me gleda u auto pored konta šta ovaj budala sam sa sobom priča. Ali nek gleda. Eto vam mire i frajerke. Nosi sigurno neki ovaj sir i kajmak. Njao. Dobar dan. Dobar dan. Šta imaš da kažeš ljudima? Ja snimam vlog. Dobro, dobro, nisam vidjela, izvinjavam se, čekaj. Pa nemam ništa, eto. Šta ću vam reći, vikend je došao. Sretna. Jesam, ljudi moji. Pa niti bila teška ovaj radna sedmica, realno. Pa nije mi baš bilo tako, ni, ajde da kažem, naporna, ali nije bilo ni lagana, ali dobro je. Raspoložena. Dobro je, pa vikend. Što se toliko zabundala, izvinjavam? Što, nije ovo debelo? To je kod tebe predrođendansko raspoloženje. Strašno. Ovo je mjerca. Znam ja to. A vidi mi ruku, gledaj, od rukavica. Pa pobrisala... To i ne mažeš. Obrisala maramicu mi džaba je vlažno. Gdje idemo iz njim? Idemo da kupimo ne... U kakve gluposti ja idem tako daleko? Što bolam, šta ti fali? Šta ima kod tebe? Nema ništa. Kako ništa? Sve je okej, dan mi prolazi okej, nisam ovo što je gladan. Niti žeda, Bogu hvala. Post mi je lagan.
to je sve ok. Samo ću morati sad kupiti kiwija u ovaj vinku. Uj. Dobro. I to je to, jel? Ljudi moji, česte, joj, ljepote, sunce ugrijalo nas, korona spapala. Pa neko sam, nije meni, šta? Ja sam se smrzla od zime tamo. Jutro sam me groznica uhvatila, toliko me glava bolila noćas, to nije normalno. Bogam, ja sam mislila dobit ću možda ni. Ok, ljudi, odnosno pa vam se javljamo za sekund. Ćao. Ljudi dragi, nervni slomovi sa Mirom. Znači, ko što radi, evo pogledajte. Ona kupuje cvijeće. Nemoj, pa ja ne idem nigdje, meni je to zadovoljstvo. Žena. Šta je žena? Udavi. Ljudi dragi, ona udavi sa tim cvijećem. Ja vam što ne razumijem pojentu kupovine cvijeća. Neka je, ja tu. Ajde malo. Ali ona, ljudi dragi, kupuje. To nije normalno više. Nek je, ja. Ti toliko voliš cvijeće. Uvijek sam ja volila, ja sam i kod svoj... Sada skini, vruće mi kad te vidim. Ali, ljudi dragi, hajde sve to, nek ona kupuje. Ali kad počne da priča sa ljudima... Amaj! Pričam, ona je... Amaj, ko kaže. A gdje je muzika? Je to žena? Pa neki dan ti je bila kćerka tu s tobom. Ej! Pa šta? Ženo, šta? Daviš. Nek davim. Udav, ljudi, bitno udav. Bitno je ne mislit nikom zla. A što davim, nek davim, šta ću ja? E pa možeš mislit, možeš da ljudi misli kako je meni. Pa šta je tebi, hajde, šta vječno kukaš na mene? Hajde, bolje, daj me. Joj, ljudi, jes naporna, ja vama ne mogu pisat. Ja se nadam da ima još djece kojima su roditelji ovako naporni, u suprotnom, ako nema, da skočim. Strašno. Pas da ja ne skočim. Ti možeš skočit samo s kamere na kamere. I ti isto. No, bojiš se kad te glava zabuje. Pa nek se bojim, to jedno moram. Šta je ovdje haos ovako nekakav? Znaš zbog čega nju ljudi glava boli? Zato što ne pije dovoljno vode. Pa kako to ba? Eto ljudi, molim vas, potvrdite mi to. Vi koji se malo više razumijete, potvrdite. Znači, glava boli najviše kad dehidriraš. Pa nisam ja dehidrirala. Pa bolno ne piješ dovoljno tečnosti. Ali toliko me je noća bolila glava. Popiješ pet puta kafu i to je tvoja tečnost. Ne piješ, jer tebi nisam nikad vidio da piješ vodu. Ma kako, nisi vidio šta sam oaze popila, bog ti jada. Ma znam, ali ne piješ ništa to puno. Treba se minimalno 2,5-3 litra tečnosti. Ali me je noća glava izbolila. Evo ljudi, ona je uzela sankcije koje je željela uzeti, još pokazati ljudima kakve su. Ne mogu tamo. Možeš, da hoćeš možeš. Vižiš, viš kako se sve može ljudi kad te želi. Ma nemoj. Teda ja. Majko moja. Evo ljudi, saksice. Evo ljudi kakve sam kupila. Jučer sam kupila jednu vaku. To sam i ja nadjela da kupite. I Danijela kući, ja ona puknuta, ja već zasadla u njoj, nema veze. I ovu, evo. Htjela je sad uzeti boju cigle, ja sam rekao ovu ljepak. Odo smo ljudi, odo smo polako pripremati iftar, večeras ću vjerovatno za iftar jesti losos. I begovu čorbu. I povrće uz to neko, tako da. I povrće. I salatu. Jao, što ova kamera šeta, ljudima će se složiti. I salatu. Evo ljudi, gledat ćete to brzo. Haj pusa, čao, doviđenja, prijatno. Aj, bogam, kosno, odusare. Ljudi moji, evo vrijeme je za da pripremim iftar. Znači, uzao sam tu losos. Samo ću ga malo marinirati ovako što ću staviti malkice maslinovog ulja. Malo soli. I ja stavim malo eventualno origana, da to dobije neki malo mediteranski okus. I sad ću vam pokazati gdje ga stavljam. Ovo nije nikakva reklama, ovo je stvarno ono što smo uzeli. Uzeli smo juče svojim parama. Uzeli smo fritezu, prijateljica, odnosno moja kuma i kum iz Berlina su mi javili da su oni se spasli zato što su koristili ovaj mjesec ovu fritezu. To je friteza apsolutno bez ulja. Ovo što sam ja stavio ulje tu je čisto reda radi da bude malo ukusnije, dobije ljepši sve ukus, ali ne mora apsolutno ići. Kako ona funkcioniše? Znači ovdje imate čips, odnosno krompir 12 do 16 minuta, steak od 8 do 14, piletina od 15 do 22,
meat od meso zapravo od 10 do 15 minuta, torta 15 do 18 i hljeb možete čak praviti za 5 do 8 minuta na 180 stepeni. Ljudi dragi, to je savršeno. Ja sam juče pravila Amiri i meni piletinu i ujutro sam sve pravio kobasice za sehur, savršeno, moram vam priznat, majke mi, neću reći ništa unaprijed, ali evo, ovdje se podešava koliko minuta želite, a ovdje kolika temperatura i to vam je otprilike to. Ne znam, evo, ko još ima iskustva, Savi, nek nam piše, ja ću vam sad pokazati kako to sve ide i funkcioniše. Ljudi, vidite, Amira pokaže ljudima, ja sam sad dole stavio krompir na donji dio, a na gornji dio ovako ćemo staviti ribu. Tačkajte da mi tamo samo to stane kako treba i to je gotovo, spremno za pečenje. Nakon toga, Amira prati me, to ide, ovdje se ubaci, zatvori se tako i poveća se na vrijeme. Mi ćemo staviti nekih 15 minuta pa možemo onda prekinuti kad god budemo željeli, samo da još upalimo pozadi. I to vam je otprilike, ljudi, to, nemoj me udaljavati, Amira, izgledam kao smrt. Evo ga, na 200 stepeni, možda, nećemo smanjivati zapravo, nema veze, jer imamo i krompir. Ja ću vam pokazati onda kako to sve izgleda, ali evo, Amira, kako je to bilo iće pilotina? Super. Eto, hajde vidjet ćemo kako će ispast ovo. Hajmo! Ovo je jedan način kako ćete vidjeti kad se možete omrsiti. Naprimjer, vidite direktno live prijenos da se otvorio, to jest da je top izbacio, ja ne znam kako se kaže, džulo ili šta god, možda sam sad pogriješio, nemam pojma, ali čuje se ispaljivanje topa. Mi živimo par brda preko tog topa, pa tako da ga čujemo, čujemo eho tog topa i napolju ispred naše kuće. Ljudi dragi, ja gledam evo TK zato što je to najblagovremenije za mene, zato što je se odnosi na Tuzlu. Jedim sad da se omrsim. To je period kada možemo da jedemo i evo, javit ću vam se malo kasnije, sad ću vam prvo pokazati šta jedemo trpezu. Ljudi, čime se iftarimo, ja nakon što dođe, kada su upale kandilji, to su one najslikovitije rečeno lampice na džami, to znači da je vrijeme da se možete omrsiti. Ja prvo proučim sve što imam da proučim, što znam, a onda se napijem vode. Tako da evo, sama ću se ja napiti vode. Bogu hvala, meni je dan bio pravo lagan za post. Super. Pored toga, da, već mogu. Pored toga, limunade se napijem. I neko pravilo kaže, ja ne znam ko je i zašto, ali se jede hurma. Evo, to ću vam neko napisat zašto. Hurma, neko me pitao kako se drugačije zove datulja ili urma. I to je to. Ok, ljudi dragi, sada ću jest čorbicu, to je moja omiljena čorba, ovo je begova čorba koju je Amira sama gacala. Amira, hoćeš nam reći brzinski postupak kako se pravi? Pa ništa, skuha se piletina, fileti se skuhaju. U piletinu kad je kuhana... Ali se filet izvini ono is... Ne. Prvo skuhaš pa kad je skuhana onda je ono isitniš, izmrviš, ja radim to viljuškom. I onda tu stavim mrkvu, skuha se mrkva znači sa piletinom. Kad je mrkva ono upolovila, stavlja se bamlja, sitno. Neko stavlja suho, ja sam onu kupila ledinu, kupinu? Svježu bamlju, jes. I sitno sam je isjeckala. Ja, sitno sam je isjeckala, meni je ljepša od ove suhe bamlje. I kad je to bilo gotovo, vamo sam s druge strane u tanjiru ispržila jednu kašiku šećera, onaj brašna i na maslacu, na puteru. I onda sam dodala toj čorbi i onda sam na kraju umutila jedno žumance i prelala od ozgo žumancetom. I stavila jednu šaku peršuna. Ljudi, to je savršenstvo. Znači ja ovakve čorbe u kojima mogu da osjetim onaj, ono što jedem, jako volim. Ljudi, moji zinte, zaboravila sam, stavila sam jedan lavorov list. Tek toliko da preuzme onako. To je jako bitno, bez toga ne bi bilo to. Ne bi, dadnim arom. Onda smo ljudi da jedemo pa vam se javljamo kad bude glavno, jel? Ljudi, evo ga, gotovo nam je ovo 15 minuta je odzvonilo sada. Ljudi, moji dragi.
Pogledajte kako savršeno izgleda. Divno! Sad ću vam sačitati pa ću vam pokazati, ali boga mi super izgleda. Bogu hvala, evo moje večere. Znači, carska mješavina, losos, krompir. Losos i krompir su iz friteze, salata, kupus. Divno. Divno, idem da se zabavim. A Mira, kako je? Odlično. Eto, ovdje smo jes, pa vam javimo kakav je sve, kako je ispalo. Ljudi. Evo me, jedne maline. Ono, od prije neku noć mascarpone sam iskoristio i napravio nove guglice. Sad sam stavio malo malina unutra i pistacija. Super su, evo nam i novice tu, super su, ja sam oduševljen sa guglicama i svi oni koji su ih pravili su oduševljeni. Ne znam, sve sam dođa Mira da nam kaže završnu riječ. I toliko od mene. Sad, naravno, u ovom periodu od tih nekih 8 sati, po ujutru do 4 sata, imamo vremena da jedemo što god želimo, ali ja sam prethodnih godina pravio grešku, jeo previše i onda mi dođe bukvalno loše. Tako da ovaj put ću pametnije, samo jedem ono koliko mi je dovoljno, ne pretrpavat se i to je to. Eto, ljudi moji dragi. Amira! Hodi! Što pušiš, jel? I pušiš! Dođi ovamo! Možeš! Evo na Amire, Amira, kakav ti je bio, kakav ti je bila večera? Izvini, evo, ruke ti se prljeva od zemlje. Od zemlje mi ruke, sadim cvijeće. I od pušenja cigara. Kakav ti je bila? Ajde, šta ti briga, nek pušim cigara, gdje stavio na stolnjak ovo jebote konj? Kakva ti je bila večera? Odlično. Šta se svidilo najviše? Sve mi se svidilo. Znači, stvarno je bila super večera iz ovog... Divno, dobar je kuhar, moglo bi u kuhare. Da, eto, Mira sam napravio kolačiće. Hoćeš ti samo jedan dan postiti? Dva, tri dana ću postiti. Ovo pa mogli smo sutra. Pa eto, hajde. Pred rođendanski. Hajde, vidjet ćemo. Eto, ljudi moji dragi, hvala vam, nadam se da se svidio... Ako me glava zaboli, ja sam gotovo. Nadam se da se svidio ovaj video. Ako vam se svidio, uživajte, pa će biti još ovakvih videa. Jednom dan ćemo vam praviti i nekakav iftar, da vidite sve to kako izgleda. Davat ćemo vam recepata i tako dalje i tako dalje. Hvala vam puno. Ma znate vi sve recepte, ba ništa vama, ne treba vama nikakav recept. Svi vi sve znate. Eto, ljubimo vas! Ćao!